Udruženje Povratak prirodi postoji tek mesec i po dana, ali planovi su im veliki. Više od 80% članova su mladi i obrazovani ljudi, a, kako kažu, od drugih udruženja se razlikuju po tome što su se od samog početka opredelili za konkretne aktivnosti koje će dati vidljive rezultate. Mi imamo u Kragujevcu, nažalost ja sam to video, preko 40 udruženja registrovanih, ali mislim da se mnogo bavimo time da edukujemo, da držimo predavanja, vidimo da je ovo zaista najteži posao, to sam video u samoj organizaciji, da je ovo najteži posao, ali je jedini vidljiv posao i merljiv posao i mi smo se opredelili da upravo radimo ono što je merljivo, nama trebaju samo ljudi, nama trebaju ideje, nama trebaju ruke, nama novac ne treba, nama treba samo oni koji žele da pomognu i mislimo da smo na pravom putu i da ćemo jednu po jednu deonicu da kultivišemo, očistimo. Podršku za svoje ideje Udruženje Povratak prirodi ima od Gradske čistoće i Srbije šuma kao i od građana. Nakon čišćenja oko železničke stanice na redu je velika akcija čišćenja divljih deponija u šumama na prostoru šumarica, malih pčelica, divostina, višnjaka i drače. Okupljanje građana koji žele da učestvuju u ovoj ekološkoj radnoj akciji je u subotu u 10 sati kod crkava u šumaricama i malim pčelicama.